ovo Superligi Srbije, nažalost samo bod u Poljskoj. Pa dobro, imali smo i danas sigurno još jedno dve šanse zrele da damo gol, možda da završimo utakmicu, to se nije desilo, primili smo prvi gol iz jednog dobrog šuta, drugi gol smo primili iz penale i videli ste za treći gol da smo primili iz neke polu kontre. Tako da nismo naše šanse realizovali, ali sada kažem da se tu osetilo malo, pogotovo kod ova dva bočna igrača, neki umor, gde oni nisu bili planirani za start utakmice, ali jednostavno Andrade se povredio i onda smo morali da promenimo da igraju njih dvojicu. Tako da, šta se radi, idemo dalje, pa ćemo vidjeti šta će biti. Pored tih bočnih igrača koje ste napomenuli, čini se da ni Ricarda nije bio baš u svom nekom ritmu, na nekoliko prilika, ono što ono mahom ne promaša. Pa imao je on i protiv Napretka i danas je, večeras je imao par šansi gde mogu i morao da da go, to se nije desilo, ali jednostavno špicevi su takvi da nekad uđu u neki taj period i ne daju golove, ali Ricardo je bio je svež u odnosu na ovu dvojicu. Pa dosta sad, da ulazimo u tu analizu, dosta utakmica su ovi momci odigrali i pogotovo sad pred kraj svi su se nekako namestile te ekipe i da li sam to ja možda, kako se zove, pretpostavio da će se desiti, nisam sigurno, ali desilo se, ali kažem, imali smo sigurno još dve šanse da realizujemo i da zatvorimo utakmicu. To se danas nije desilo. Ja nemam šta njima da zamerim momcima. Oni su dali svoj maksimum. Trenutno je maksimum, večeras je taj maksimum bio ovo što ste videli. Tako da se okrećemo novoj utakmici, gde sam ja jedno pomenuo da može sve da se sruši u roku 7 dana. A sad, zašto je taj neki osjećaj naš da to može da bude? Verovatno zbog mnogo utakmica koje smo imali iza nas i ja imamo ispred nas još dosta utakmica. Navijači su doživjeli jedan pravi roller coaster večeras, 97. Zvezda došla do pobjede na Kiksu Nišu, ovde Partizan ostao bez 3 boda, od potencijalno minus 3, otišli ste na minus 7. Pa dobro, ima još dosta da se igra. Sigurno će i s jedne i s druge strane biti ovakih utakmica. Mi treba da se okrenemo četvrtku, imamo opet jednu tešku utakmicu, jedno putovanje gde se opet vraćamo kasno u petak ujutru, pa imamo u nedelju tešku utakmicu protiv Radničkog, tako da ima dosta da se igra. Sad, što pre završimo do 13. novembra, bez nekih ovakvih stresnih situacija i bez povrede igrača, bit će dobro za nas. Ne, nije se odrazilo, sigurno nije se odrazilo, možda se odrazilo, kako se zove, ali sudije nisu ni krenuli na početku, čekali su da se završi utakmica u Nišu, verovatno im je bilo to interesantno u tom trenutku, ali nije se to sigurno odrazilo na igrače. Mi smo imali rezultat 3-1, primili smo iz tog penala i iz neke pole kontre, kao što sam već rekao, to je to. Ne, nije se osvetilo, zato što smo opet, videli smo Belka, ali mi imamo Traora samo na klupi kao zadnjeg veznog i Daču koji se vraća iz povrede i da je Dača večeras ušao, bilo bi nerealno u ovakoj utakmici koja je imala jedan ritam. Samo smo mogli Traore ili da kombinujemo sa dva igrača, da li sa Pavlovićem ili sa Baždarom. Tako da smo se odlučili za... Ali to nije, ništa nije nama bilo što nam se svetilo, što je ušao neki špic, polu špic. Mi smo primili go iz neke polu kontre, s druge stative, pomeranje je bilo malo slabije. Tako da ne mislim da je to razlog što smo mi izgubili utakmicu, odnosno bodove. Ne, neće sigurno biti spreman za Nicu. On 10 dana će biti van trenažnog procesa, tako da... Verovatno on tamo negde od Novog Pazara i Spartaka možemo da računamo na njega.
protiv apsolutnog favorita koji je i pokazao na današnjoj utakmici zašto je bio favorit. Naime, osim tri gola koji su dali, mnogo šansi su stvorili, mnogo i promašili. Međutim, za mene nije iznenađenje neke stvari koje naša ekipa pokazala, pogotovo na poslednjoj utakmici, gde je pokazala karakter, gde nismo primili gol posle dugo vremena, naime od drugog kola. I ja sam gradio svoj optimizam pre svega na toj dobroj defanzivi, međutim, mi smo danas bili mnogo bolji u ofanzivi nego u defanzivi. Primili smo tri gola, pogotovo taj treći posle prekida, i mnogo greški napravili, ispromašivo se Partizan, ali smo mi pokazali ono što se osetilo na treningu, a to je da se ekipa diže i da što više igrača ulazi u formu. I ja sam zadovoljan sa tri postignuta gola, sa osvojenim bodom, i čestitam mojim igračima sa željom da nastavimo da se dižemo, da što više igrača uđe u formu i da odradimo ove tri utakmice do kraja prvenstva najbolje što možemo i da sakupimo što više bodova koji su nam preko potrebni. Čestito bih ekipi Partizana na svim rezultatima do sada, pogotovo u Evropi, i naravno da navijam za njih svim srcem u Evropi da se plasiraju u proleće. Pa mogu vam reći da analizirajući golove, da i nije baš toliko bila ta tranzicija, već kroz dosta je pasova bila kod dva gola, ali to je jedini način da Partizan ugrozite, a to je iz te pozitivne tranzicije, ali sam, kažem, dodatno sam zadovoljan što smo ta dva gola dali kroz pas, kroz učestvovanje čitave ekipe. Izvinite, Partizan je postigao prvi gol posle tranzicije gde smo mi izgubili loptu, tako da smo želeli da igramo i Partizan je to kažnjavao svojom pozitivnom tranzicijom i sa mnogo šansi stvorenih. Pa ne samo prvim golom, sva tri gola su plod čitave ekipe, a taj gol Lazara Nikolića je zaista za TV Špice. Koliko je značajno na polju karaktera da se na ovakav način nosi bod? Poveli ste, zatim primili tri gola. Da, da. Delovalo da će Partizan rutinski privesti posao kraju, vaši igrači su se vraćali, potrebi dva povratka u Krunsku, što je izuzetno teško. Izuzetno teško, da, izvinite. Izuzetno teško i retke su ovakve utakmice. Mislim da je publika mogla da uživa i ovde i kred malih ekrana. Verujte mi da smo na kraju pojačali taj defanzivni skok da ne bi primili četvrti gol, jer me sve posjećalo na utakmicu sinoć Inter, gde je u posljednjim sekundama pao četvrti gol. Tako da sve čestitke za taj karakter pokazan. Naravno, na 3-1 visiš da primiš pet golova, ali smo to pričali na poluvremenu kod rezultata 2-1. Da je to aktivan rezultat i da moramo, ako ništa drugo, da taj rezultat od 2-1 držimo do kraja. Ne da bi ostalo 2-1, nego upravo da bi iz eventualnih prekida, kontranapada došli do boda, jer realno, posle ovakve utakmice, bodom i tekako možemo da budemo zadovoljni i time što smo pokazali karakter.